Garsonjera 35 metara kvadratnih, u centru 500 evra. Plus računi, plus depozit. U Novom Sadu tek nešto jeftinije. Uoči početka studentske nove školske godine, kakva je potražnja za stanovima, kako se snalaze studenti koji nisu dobili domove, žive li po dvoje ili više njih ili iznajmljuju sobe ili toga više nema, kako se snalaze roditelji koji bi sve to trebalo da plate. Nikola Pavlović. Između novosadskih fakulteta i čuvene fontane kod Bajića, studenti iz domova, ali i oni koji traže da iznajme stan. Traže se garsonjere i nešto za nijansu veće. Cena u proseku 250 evra mesečno, naravno plus svi prateći komunalni računi. Ja sam našao na Grbavici jednu pristojnu, lepa garsonjera za 280 evra i zaista redko, baš redko ima da se nađe za nižu cenu zaista. S obzirom da mi jedan od te zaposlen, tu i tamo, frka je. U mom drugu je bilo, ne znam, bilo je oko 120 evra, dok je sad oko 170. Tako da, a još je to oko najjeftinijih stanova koje je on uspeo da nađe. To je garsonjera u pitanju ili stan? Pa stan je gdje ima njih više, pa onda tako nekako dele. Sve košta i fakultet i knjige i sve, i onda još i to, naravno da je skupo. Ne znam kako bilo ko od studenta može i da priušti. Ja živim sa bratom, tako da on već nije student, on je zaposlen, pa možemo da se tu uz pomoć od roditelja izvučemo. Garsonjere mislim da ne bi mogle ispod nekih 250 evra da se nađu, što je još plus uz režiju 300 evra minimalno. Sećam se ja kad sam došla u srednju školu da smo mi u garsonjeri živjeli za 150 evra. Tako da. A to je bilo pre koliko? Pre pet godina. U Beogradu očekivano skuplje. Više ljudi, više faktora koji utiču na cenu. Mišljenja sam da ispod 300 evra ne može da se nađe neka kvalitetnija, možda čak i garsonjera. To opet zavisi od položaja, strateškog položaja gde se nalaze fakulteti. Na Voždovcu ima dosta fakulteta, što opet implicira pojavu velikog broja studenata i samim tim postoji mogućnost da stanodavci podignu cene. Oko 200-300 evra sigurno. Minimum 250 evra. Opremljenost, položaj. Za jednog studenta oko 300 do 350 evra, ali čuo sam da imaju više cena. Bolje dom naravno, kako nije, dom je najbolja stvar. Zašto? Jeftiniji, logično, 2800 do 3, koliko već nije bitno. Tu je društvo, tu se razumeje. A u odnosu na cene stanova, znaš kakve su ti i tvoji drugari? Pa prošle godine sam živio u stanu, plaćao 350 evra. Obišli smo jednu garsonjeru namenjenu studentima, ali očigledno ne svim. Ovo je jedan stan koji mogu da ti pokažem, koji je za student. Znači, sve u vezi njega je sve ono što studenti traže. Ima sve što je neophodno za udoban život svakog studenta, tako da eto. Cijena za ovaj stan je 500 evra mesečno. Režije su niske zato što je ovde grejanje na kalorimetre, to znači da može da se podešava, pali i gasi po želji. Ima i terasicu koja je mala, jako lep kraj i blizu fakulteta. Studentski zahtevi nisu veliki. O cenama svakako brinu roditelji, a pronalaženje dobrog, podnošljivog cimera može dosta olakšati situaciju. Traže neki stan koji je u blizini fakulteta, to je njima najvažnije i jedan ili dva budu studenta u stanu. I to je to što se tiče toga. Ne traže ništa specijalno. Pa rasponi su od 300 do 500 evra. Uglavnom je to neka maksimalna cena koju studenti mogu da plate za ovako neki stan. Situacija sa nekretninama dosta se promenila od 2021. godine, podsjeća Mandić. Tada je bila najveća potražnja za stanovima, što se prelilo i u narednu godinu, kada je u Srbiju počeo da pristiže veliki broj građana Rusije. Cena iznajmljivanja garsonjere u kojoj smo bili do skora se kretala i do 600-700 evra, a sada je njen maksimum 500 evra. Da li je Rusa manje ili je manje para? Počelo je da opada polako i sada su nam došle cene, da kažem, ne na staru situaciju, ali dosta su se stabilizovale, spale su, u suštini sad je neka, da kažem, stagnacija i neka mirna situacija što se tiče cena nekretnina za izdavanje stanova.
Ukoliko su oba roditelja zaposlena i u zbiru prosečnih plata zarađuju oko 1600 evra mesečno, izdvajanje oko 250 evra za kiriju, ako bi student stanovao u cimerskom stanu, bio bi opet samo deo troška koji ih očekuje. Uz to idu i računi, a gde su hrana, prevoz, knjige, pa i izlasci u velikom gradu. Oni koji budu primorani da u studiranje rade, možda će lakše plaćati sve troškove, ali će za knjigu ostati manje vremena. Ali najbolji period života, sigurni smo, neće im pokvariti ni visoke cene, ni manjak vremena. Nikola Pavlović, Televizija Nova.